koja je prva pesma koja vas je vinula baš da onako od Vardara pa do Triglava? Idemo na Mars. To je postao apsolutni jugoslovenski hit, ali da skratim priču, ja sam vanzemaljac. Stvarno vanzemaljac? Vanzemaljac, da. Ja uopšte ne verujem u to što ste vi meni sada rekli i prosto nekako je i nemoguće da... Ali je to tako. I zato me je tako narod i volio. Ali, ja kad sam otišla u Simpu i rekla da sam vanzemaljac, ljudi su počeli da bježe od mene, misli da sam budala. Misli da sam prolupala od valda cijele te situacije. Ali to je bolesno, to nije normalno, to nije prirodno, ali situacija čini čuda, možda sam i poludila. Ne znam. Tako da, Nado, evo, mislim da je ova opcija, kako ste vi počeli emisiju, dosta bolje i lakša od ove koja je vrlo neobična, da. A upravo smo pred emisiju sam pričala kako je montaža čudo i šta se sve montaža može napraviti. Da, ovo je pravi. A sada moja omiljena gitara, moja Yamaha. Ovo je fenomenalno bilo, ja odavno nisam čula bolju montažu. Mislim, bolju istinu, neko je da bilo pravo. Bolju istinu, neko je da je van zemaljica.